Među našim brucošima ove godine naći će se i 90 studenata iz zemalja Pokreta nesvrstanih. To su stipendisti projekta Svet u Srbiji koji realizuje Vlada Srbije. Ovaj projekt je savršen sa ljudi koji ne mogu da studiraju tamo u svojim zemlji. Htjela sam da budem lekarka i kad završim moram da idem u mojom kući, zato što u Burundiju kad dobiješ stipendiju moraš da otišeš i da radim tamo 2 godine. Da bi studirali odgovarajući fakultet, a najviše ih interesuju medicina i elektrotehnika, prvo su morali da nauče srpski jezik, zašto su i dobili sertifikat. Obučavali ih je 10 profesora Filološkog fakulteta u Beogradu. Na početku mogu da kažem, bilo je kao katastrofa, zato što nismo znali ništa, nismo čuli za srpski jezik, ali sada možemo da se razumemo, možemo da pričamo, a to je baš lepo. Ja ću studirati elektrotehniku, da to traje oko 4 godine. A master studij? Hoću. Kad završim, ja ću studirati master. Stipendije za ovaj projekat su već ponuđene i za narednu godinu. U Ministarstvu prosvete i nauke kažu da se studentska razmena obavlja na osnovu međudržavnih sporazuma, programa i memoranduma u kojima je jasno naveden broj stipendija i to na bazi reciprociteta. Ukoliko postoje budžetska sredstva, Ministarstvo prihvata na usavršavanje i studente na osnovu potpisanih međuuniverzitetskih i međufakultetskih sporazuma, a sarađuje se i kroz programe Evropske unije. Tako se poslednjih godina strani studenti polako vraćaju u Srbiju, pa ih sada ovde studira nešto više od 2000.